šta sam jeo, nemoj da ti lupam ovu glavu. Šta sam jeo? Šta? Šta sam jeo? Ja! Ha? Ja ne znam. Šta sam jeo? Dobar dan, izvinite. Da vas pitamo, da znate gdje živi Kalea? Treba da vode računa o poslu. To je bilo puno soba tu, to je bio neki jedan sto, ovdje je bio krevet, tu je keva tu ležala, keva tu, da, tu je bio krevet, da, da. I šta, kako je drugačije da nazovem tog čovjeka osim monstru? Kažeš monstru? Želite da čujete priču o najvećem monstrumu koga je Srbija videla, a poreklom iz ovih krajeva? Da, naprata. Naprata. Jel vi znate? Saveza, možda veruješ? Stani! Samo nešto. Eto ti je napata. Evo da se ovdje sad radim u Backo ovo sranje. Pošto si Ivaninu jel završio, to je tebi bilo sranje. Ja ovome da pristojem neću. Znam koliko je opasno. Upozorih, molim te upozorih da vode računa na tvoje instrukcije. Saša!